Honda i CEP Clean Energy Partnership su nedavno objavili da Honda postaje novi član CEP programa, obezbeđujući dalje podsticaj korišćenja pogona na vodonik u Evropi. CEP je vodeći evropski promotivni projekat za vozila sa vodoničnim gorivim ćelijama, koji okuplja eksperte proizvođača vozila, infrastrukturne i energetske kompanije i nemačku vladu. Ceo program je osmišljen u cilju približavanja vozila na vodonični pogon tržištu Evrope. Budući da Honda ima iskustva sa takvim vozilima, Hondina vozila sa gorivim vodoničnim ćelijama su na putevima Evrope još od 2009. godine, ne čudi odluka japanskog proizvođača da aktivnosti CEP programa podrži sa dva FCX Clarity vozila sa ovom vrstom pogona. Ken Keir, izvršni potpredsednik kompanije Honda Motor Europe, je tim povodom izjavio da Honda čvrsto veruje da su vodonične gorive ćelije ultimativno rešenje za smanjenje emisije ugljendioksida. Saradnja sa CEP-om preko FCX Clarity vozila će da demonstrira održivost tehnologije gorivih ćelija i ujedno da podrži suštinski razvoj evropske vodonične infrastrukture, rekao je Keir. Budućnost je već počela, očigledno smatraju u Hondi, i žele da imaju vodeću ulogu u tom procesu. Mm-hmm.